Okej. Okay. Ja sam top 40. Pa jesi video bre, nema rođeni, ti si bre pravi. Gold 1, porađen sam to Gold 1. Da, da, pozdrav rođeni. Sad idemo na platinu. Do. Da, da. Ništa onda, ja čekam sad Saleta, ali Sale i dalje igra, niti odgovara na poruke. Da će ti Saleta nas podvojiti? Ajde onda puštam. Nešto ti zove u pozadnje. Nešto ti zove u pozadnje. Meni ne može ništa zove. Zove ti kuler. Jer ti sad zoveš tako. Da, čuje se nešto duo u pozadnju. Pa nema šta više da duo, brate. Kuler, ne mogu da pomerim, stvarno. To ti je što koji ti... Koji kuler, brate? Pa od napajanja, koji kuler? Jel se čujemo, rođen? Pa da tebe čujemo. Ti si izgubio. Ajde, beogradsko konekcija. Vi, beograđani, znači... Nikad ti zujelo nije, sad ti odjednom zuji sve u pičku. Prekidaš do jaja, prekidaš. Sedi na krevetu, brate. O, klimo, evo ti klimo. Jel ti sad duva? Da. Pa sad ti duva, brate, kako može ti duva, šta pričaš, glupost? Može jedino da kupi novu kameru, znaš. Ili mikrofon. Ja ti kažem. Šta ne, kao niste već kočiš tu, a? I gde sad ideš? Idi ka kućama, lebat. Levo, vidi levo kuće. Nećeš prileteti toliko. A ne, neće. Pa gde smo sad u Vukojebini, brat? Do jaje, u šumi. Tako sam mogo da dobacim djetom. Gde sam ja sad kuću video? Jebe me, kuća! A će sad da izginem, brate. Ne stavi nego ide. Prekidaš, brate, ja te ništa ne čujem, uopšte, znači, kao da nema konekcije. Dakle, imat ćemo 10 kilova, tako da ne funkcioniš. Da. Nešto sam vidio s desno, brate, na radaru. Ma džaba ti da gledaš, uzimaj oružje, pusti to gledaj. Ja ti samo kažem inputa. Da. Ja posle mi kupac, brate. Znam da ih ima sa svih strana, tako da... Evo, da li ste u istu zgradu, jedan te booster? Da. Ne. Kako? Dva. Majte.
Šta ovde, nema ništa. Nema kad sam jao. Pa nisi bio na prvom spratu, brate. Da, ti rekao ti mi pojavljati. Pa kako da idem, brate, ušao sam u istu zgradu. Pa, to ti pričam, prvo uđeš u drugu, brate. A evo idem u drugu, ajde. Jebem te ja da te jebem. Kao da isti kurac. Eh, barem sam u drugoj nešto našao. Pokupio oružje, a? Pa, pokupio pištolj, ako to smatraš za oružje. I od pištolja ne mrdam dalje, eh, sam pištolj sam našao. I bombe. Šta je ovo, nema nikog. Čudo neko. Da. Aj, ovo je, ovo, aj, kada ste ono ovo bacili? DP28, šta je to? Ono što ima kao da repetira, brate, kao okruglo. Šta je ovo, nema ništa? Pa da, to si ti ja rekao. Evo je Mar. Imaš ovdje kod mene uzi. Imaš pancir, brate, e, dvojku. Imam ja snajper. Tako da. To ti pucaš? Jasno. Vidi. Al dobar te taj prigušivač. Je li rođio si naš neki skup? Da. Oj. Brate, koji je kurat on? Probaj to, brate. Ne znam što. Ne čujem te, izgleda ti gušaš mikrofon, brate, definitivno. Znaš, prez 10 imam 45. Pa šta mi znači info kad ga ti ubijaš snajperu? Pa jebi ga, brate. Pritom ja sam na kamionu, čuvam ovo, brate, i niti čujem pucanje, niti vidim, brate. Pa i ne treba da to. Pa to ti kažeš. Ja samo čuo blu, bo, i onda sam skontuo da si stisnuo mikrofon. Ja čuvam ovo, brate mili, znači ove zgrade, brate mili, ovo 255 pa sve do 150, sve u krug. Ja sam na kamionu, brate. A ti ako hoćeš se uputiš negde, samo viči. Ja sam našao sve što mi je trebalo, više mi ništa ne treba. Barem ne za sad. A ti znam da si na krovu, tako da... To je tvoj fah. Normalno. Pa da. E, imamo nekog.
I to... Top 45. Tako nešto, ja od zgrada ne vidim. A ako hoćeš mogu da priđu. A vidim ga ja, vidim ga ja. Aha, vidim ga i ja. To? 160 mislim da je nešto. Kino? To je ona, ali ja imam jako slab scope, pa ne vidim. Da vidim 160. Pa da, bilo je nešto 160. Drop je na 250, ali dobro. Tamo će spidati. Ne, dolazi neko. Evo ga, baš prošao pored mene. Okay. Evo ga. Aha, vidim. Dvojica.